Skulpture, ali i nakiti, crteži profesora i saradnika odseka primenjeno vajarstvo Fakulteta primenjenih umetnosti iz Beograda predstavljeni su u Likovnoj galeriji Kulturnog centra Vrbasa. U pitanju je stvaralaštvo 11 umetnika iz ove visokoškolske ustanove. To je ujedno prvi put da zaposleni s ovog fakulteta izlažu zajedno, a okupila ih je profesorka Julijana Protić, koja je prošle godine u Vrbasu imala samostalnu izložbu. To je moje prvo izlaganje u Vrbasu i prvi boravak, prva poseta Vrbasu. I moram reći da su me domaćini jako lepo dočekali, izuzetno lepo, i uopšte prijem u galeriji je bio odličan i u knjizi utisaka su stvarno bili jako interesantni komentari i naprosto, ne znam, baš sam nekako bila više nego zadovoljna i bio je konkurs za izlaganje i ja sam predložila kolegama da se prijavimo baš zato što su mi utisci bili tako sjajni. I kolege su prihvatili i zaista ovo je prvi put da zajedno se predstavljamo. Uglavnom su mi organizujemo i dosta smo angažovani oko studentskih izložbi našeg odseka, ali ovo je prvi put da profesori i saradnici zajedno učestvuju u predstavljanju jednom. Izlagači su već ostvareni umetnici sa bogatim biografijama, čiji su radovi nagrađivani i izloženi u javnim prostorima. Postavku su otvorili galerijskinja Vrbaske galerije dr. Silvija Jelačić i profesor Vukašin Milović sa odseka primenjeno vajarstvo. Ovde su otprilike dela koje su više već za likovni izraz. To je ono što nas karakteriše kao izlagače i kao stvaralce likovne. A ono što je vezano za primijenjenost, to večeras nismo izložili. Ali nama je, kod nas je karakteristično da se mi u nastavi bavimo isključivo time i da formiramo kadrove koji se bave primenjenim stvaralaštvom, a to je dosta širok pojam i to stvaralaštvo se vezuje i za scenografiju i za film, za memorialnu skulpturu, za javne skulpture u javnom prostoru, za taj primenjeni deo, znači enterijera, eksterijera. Ali sve u svemu, znači svako je svijet za sebe. Nema tu nešto da, nego svako istražuje, svako ima svoju temu, svoju neku nit stvaralačku koju prati. Izložba je otvorena do 17. maja. Gosti iz Beograda najavili su nastavak saradnje sa Likovnom galerijom i Kulturnim centrom Vrbasa i izrazili nadu da će ovdašnja likovna publika uskoro ponovo imati priliku da se upozna sa aktualnim stvaralaštvom na polju vajarstva i primenjenih umetnosti.